Dakle, to u mom životu se desio u trećoj godini srednje škole, kada je Beogradski centar za ljudska prava organizao jedno takmičenje srednje škole iz unutrašnjosti, gde je u svakoj od tih škola koje su učestvovali u takmičenju organizovao jedan tim koji je predstavljao školu i koji se takmičio dalje sa drugim školama u debatovanju, a kasnije u rešavanju nekih hipotetičkih slučajeva. Ja sam jedan od onih učenika gimnazije koji nisu znali šta bi studirali i čime bi želeli da se bave. Ideja za studiranje pravnog fakulteta je došla kao rezultat dve stvari. Jedna je ljubav prema istoriji. U tom smislu sam pogledala nastavni plan za prvu godinu i predmeti koji se polažu na prijemnom ispitu. Videla sam se polaže istorija, da ima nekoliko istorijskih predmeta na prvoj godini i te neke činjenice su me opredelile da se odlučim za pravni fakultet. Svi moji profesori su bili jako iznenađeni jer su prirodno očekivali da će to biti, kao što sam rekla, medicina, matematika, elektrotehnika ili neka slična nauka. Međutim, ja sam bila istrajna i ništa nije moglo da me pokoleba. Čak i moja porodica bila protiv pravnog fakulteta, mislila je da će možda biti lakše, da će mi biti lakše da upišem nešto što je slično onome što sam ja učila. Gledajući svoj omiljeni film, koji je Kum, mnogi su volili da budu Vito Corleone, Michael Corleone ili neko od tih glavnih likova. Meni se uvek sviđao lik Tima Hagena, koji je u stvari advokat i konsiljere porodice. Kada se desi najveći problem u porodici, on je onaj kome se porodica ostavlja da se sačuva, on donosi određene odluke i on je taj koji doprinosi, ključno doprinosi uspehu te porodice. Tako da, to je bio još jedan od stvari zbog kojih mi se to svidelo. I sve ono što je usledilo od trenutka upisa fakultet pa do danas je bilo potpuno novo iskustvo bez mogućnosti da čujem bilo kakva ranija neka iskustva. I danas kada bi me neko pitao na osnovu svog iskustva koje sam do sada preživjela sa fakulteta i kasnije u praksi, da li bih ponovo upisala pravni fakultet, odgovor bi bio potvrđen. Mislim da ne bih mogla da se bavim jednom drugom profesijom osim pravom, to jest advokaturom. Dakle, upisao sam pravni fakultet kao i mnogi sa željom da postanem advokat u stvari. Ja sam imala apsolutno sigurnost u sebe i to je bilo ono što sam ja u tom trenutku želela i ispostavilo se evo deceniju i više kasnije da je to bila zaista prava odluka. Posle prve Beogradske gimnazije koja mi je dala jedan širi dijapazon znanja i jedno opšte obrazovanje, pravni fakultet je bio logičan nastavak toga. Ja zaista nisam znala šta da očekujem od fakulteta, imajući u vidu da mi niko u porodici nije bio pravnik. Poseban osjećaj je bio prijem brucoša tog prvog valjda oktobra 2007. godine. Za mene je to bilo posebno iskustvo zato što sam ja sama došla za sve moje da kažem, kolege ili drugari iz gimnazije su studirali u Novom Sadu. Ja sam jedina se odlučila za pravni fakultet u Beogradu. Na pravnom fakultetu su mi se desile mnoge lepe stvari. Ja sam ušla u Amfiteatar 5, videla tu masu studenta, zauzela svoje mesto, počela da slušam predavanja. Ja sam znala prosto da je to nešto što meni leži, čim ja želim da se bavim, ono što ja volim. Jedna grupa Beograđana me bukvalno drugi ili treći dan posle predavanja pozvala u njihovo društvo i dan danas smo prijatelji, dakle već nekih 13 godina. Ono što treba da ponesemo s pravnog fakulteta je logika razmišljanja, ne brojevi, članovi zakona itd. I ona želja da učimo više i želja da napredujemo i da postavljamo pitanje. Svaki ispit je imao svoju svrhu i svaki ispit je od mene napravio ovo što danas jesam, jednog kompletnog pravnika koji može da razume svaku oblast, a prosto da bude najbolji u onoj oblasti u kojoj radi. Istakao bih neke stvari koje nisu toliko vezane za sama predavanja, vežbe i ostale obavezne stvari na fakultetu, nego neke sporedne stvari koje su jako lepe, a koje pružaju praksu, koja je jako bitna. Jedna stvar je znati nešto, druga stvar je primeniti to nešto. Fakultet se trudi da pruži dosta vannastavnih aktivnosti u smislu organizovanja seminara koji su i na domaćem i na međunarodnom nivou. Znala sam da je to fakultet koji ne samo da pruža to, da kažem, jedno kvalitetno znanje koje prosto prenose najbolji profesori u ovoj zemlji, već da je to fakultet koji zaista brine o svojim studentima i već tokom studiranja ih negde usmerava, organizuje razne prakse, seminare, gde prosto studenti mogu da se pronađu i da vide šta im najviše leži. Ono što bih izdvojila je svakako učešće na pravnoj klinici, na koju pretpostavljam da je pravni fakultet veoma ponosan, a ja kao, da kažem, učesnik pravna klinika se pohađa na četvrtoj godini studija. Ja sam konkretno bio na pravnoj klinici za porodično pravo.
gde smo se izvežbali u nekim praktičnim veštinama koje ne pišu u knjigama. To je kako napisati dopis, kako rečenica treba da ima početak i kraj, kako da argumentujemo nešto, kako da pomognemo nekome da savlada problem. Na pravnoj klinici se studenti prava prvi put susreću sa, da kažem, pravim klijentima, jel, živim slučajevima. Do tada vi o pravu učite samo kroz neke zakone, knjige, da li možda čitate dodatnu literaturu. Pravni fakultet mi je omogućio da pohađam praksu u naftnoj kompaniji, što je zaista bila privilegija za mene u tom trenutku. Zatim da odem na praksu advokatsku kancelariju i u sud i da onda sve to uporedim i stvorim neki utisak šta je to što bih ja najviše želela da radim. Dobijaju se konkretni zadaci, tako da studenti imaju prvi put mogućnost da pišu tužbe ili neke podneske, dopise, što je veoma korisno da kažem da se prvi put susretnu sa time pre nego što krenu u praksi da rade. Zapravo, kada sam prvi put ušla u sud i u sudnicu, ja sam odmah znala da je to nešto što prosto meni leži, gde se pronalazim i zapravo je Pravni fakultet taj koji je meni omogućio da ja uđem tada u prvi osnovni sud i da eto i danas se vratim tamo samo u svojstvu sudije. Što opet u nama gaji jedan lep osjećaj da to pravo može biti jako korisno ne samo nama, nego i drugima. Prvo sam bila pripravnik u Prvom osnovnom sudu gde sam prošla sve materije. Nakon toga sam počela da radim u Višem sudu u Beogradu kao saradnik i nakon Višeg suda došla ponovo u Prvi sud, ali kao sudija. Dakle, Pravni fakultet je zaista fakultet koji daje neku najveću širinu i najširi spektar zanimanja. Iako se najčešće vezuje za advokaturu, sudstvo, tužilaštvo, kao pravnik možete raditi u svakoj firmi, možete raditi kao novinar, možete raditi u raznim državnim organima. Znači, zaista kao pravnik ste kompletna ličnost, imate to, tako da s jedne strane imate zanat, a sa druge strane imate i to neko najšire znanje koje možete upotrebiti u raznim aspektima života. Ja sam diplomirala u avgustu 2011. godine i moja odluka je bila da te godine ne počnem da radim, već da upišem master studije. I master studije sam upisala te 2011. godine, završila 2012. godine. Imao sam priliku da tokom studiranja pomažem i radim u jednoj advokatskoj kancelariji, što mi je s jedne strane produžilo studiranje, s druge strane mi je pomoglo da uvidim kako u praksi izgledaju te veštine koje mi treba da primenimo. Od tog perioda pa do danas se bavim advokaturom i prvenstveno privrednim pravom. E sad, ono što je u mom slučaju zanimljivo da je paralelno sa tom nekom advokatskom karijerom tekla i mogu reći neka, da kažem, u određenom obliku akademska karijera, u tom smislu što je master rad moj objavljen od strane fakulteta u obliku jedne, da kažem, knjižice. I od tog trenutka profesor koji mi je bio mentor na master studijama me podržavao da nastavim da se bavim i pisanjem naučnih radova, iako je, sam znala da ću ostati u advokaturi, da neću se baviti naukom kao primarnim zanimanjem u smislu prava. I od trenutka odbrane master rada pa do danas pišem naučne članke koje uglavnom izlažem na savjetovanju pravnika u privredi. I ono što je za mene lično bila veoma bitna stavka je da sam nakon završetka master studije upisala doktorske studije i doktorirala, to je bila 2012. godina, doktorirala sam 2019. godine u junu. Dakle, nekih skoro 6,5 godina je trajao rad na doktorskoj disertaciji i na ono što sam možda najviše ponosna jeste što je Pravni fakultet objavio moj doktorski rad u formi knjige. Pozicija na kojoj sam sada je pozicija u jednoj od banaka na tržištu u Srbiji, jednoj od vodećih banaka i pozicija koja podrazumeva jednu nesvakidašnju stvar za pravnika. Ja kada su mi rekli da postoji takva pozicija, nisam znao o čemu se radi. Ona je u principu pozicija na poslovima usklađenosti poslovanja, a kako bih je opisao ili compliance, ona u stvari podrazumeva korporativnu kulturu, jednu compliance kulturu kao deo korporativne kulture u ovom društvu i na ovom svetu. U ovom trenutku nam fali kulture svuda, pa i u segmentu poslovanja. Posebno sam ponosna na činjenicu da su moji radovi koje sam pisala u periodu od 2012. godine pa do danas citirani u udžbenicima kompanijskog prava koje su pisali profesori Pravnog fakulteta. Negde je to, da kažem, potvrda svog onog truda i rada koji sam ja, da kažem, ispoljila. U korporativnom svetu profit je nešto što se
juri, međutim, način na koji dolazimo do tog profita je jako bitan da bi to poslovanje bilo održivo. To je moj posao. Ja prosto moram da kažem, imajući u vidu svoje zanimanje, da je to jedno, po meni, najlepše zanimanje, gde vi zaista to pravo u praksi sprovodite, gde imate tu moć da utičete na ljudske sudbine, da prosto odmerite šta je, kako da kažem, u nekoj situaciji pravično, da donesete odluku koja će možda ima zaista presudan uticaj na nečiji život. Tako da, sada kad se osvrnem unazad, ja bih ponovo upisala pravni fakultet i ponovo bih krenula ovim putem. Nakon završetka fakulteta imala sam podršku profesora u smislu prvog zaposlenja, što je možda veoma, da kažem, značajna poruka za buduće brucoše, jer ja sam posao našla u roku od 2 nedelje od završetka master studija i u trenutku kad sam odlučila da želim da počnem da radim. Hteo sam da izaberem nešto manje izvesno. Jednostavno, to je isto nešto što sam spoznao na pravnom fakultetu, da je uvek taj neka promena smera, mogućnost za dalji napredak, za dalji rast, za novo učenje, za neki novi izazov koji možemo da prevaziđemo i na kraju da izađemo bolje iz toga. Biti sudija je zaista čast i ja sam ponosna što mogu da danas obavljam tu funkciju i sve zahvaljujući Pravnom fakultetu i mom izboru koji je, kao što sam već rekla, napravljen u 3. godini srednje škole. Bi neko bio dobar pravnik, bilo da je u pitanju sudija, advokat, tužilac, ne mora nužno da zna sve zakone ovog sveta, pa čak i u materiji koje se bavi, već da ima zdravu pravnu logiku. A zdrava pravna logika se stiče tako što vi od trenutka kada uđete na fakultet, pa do trenutka dok ne završite fakultet, redovno pohađate nastavu, vežbe i svoje znanje gradite jedan deo po deo, kao da kažem, jednu slagalicu. Ako uopšte razmišljate da upišete pravni fakultet, treba da postavite sebi pitanje šta ja hoću nakon završetka bilo kog fakulteta, šta ja hoću od sebe. Znači, treba da odgovorite sebi na pitanje da li ste vi onaj koji želi neprestano da radi na sebi ili želi u nekom određenom momentu da ostavi sve po strani, da kaže ovo je moj maksimum i da dalje godine provede, da kažem, koristeći te resurse koje je već stekao. Vrlo je teško za mladu osobu u srednjoj školi da tada već negde vidi sebe za 10 godina i da donese pravu, da donese odluku koja će biti prava. Međutim, ukoliko se neko odluči za pravni fakultet, smatram da tu jednostavno nema greške. Znači, možete izabrati, ukoliko izaberete pravni fakultet, zaista možete sutra dan se baviti i nečim usko stručno vezanim za pravo, imajući u vidu da imate zanat u rukama, a s druge strane možete otići u sve druge oblasti. Možete biti direktor firme, član upravnog nadzornog odbora, političar. U tom smislu preporuka za buduće studente prava nije da se vode logikom da što pre i što lakše polože ispit, jer možda možete položiti ispit i dobiti čak i visoku ocenu za, ne znam, 2 ili 3 nedelje učenja, ali mislim da će vam za taj predmet, ili ako tako odaberete da studirate čitav fakultet, da će vam izostati ovaj segment pravne logike, jer prosto zna se, da kažem, kojim putem se uči pravo, koji predmeti se uče na 1. godini, koji na 2. koji na 3., 4. Dakle, taj redosled nije slučajno odabran. I onda ako vi temeljno učite od 1. dana do poslednjeg, vi ćete onda biti kompletan pravnik i onda kada počnete da radite u praksi, vi ćete se susresti sa zakonima za koje niste ni znali da postoje, ali ako imate tu pravnu logiku koju ste naučili na fakultetu, onda ćete se bez problema moći da primenite bilo koji zakon. Želite da radite na sebi, neko ste ko želi da promeni nešto, neko ste ko želi da upozna mnogo kvalitetnih ljudi koji će kasnije biti vaši prijatelji, kumovi, možda i žena, dođite na pravni fakultet, to je pravo mesto za vas. Zaista, pravni fakultet kao takav je zaista dobar izbor za sve mlade ljude i ja ga od srca preporučujem.